Milan Gajić je model i pesnik. Radio je i nastupao za mnoge modne agencije širom sveta, a nedavno je izašla i njegova prva knjiga. Fudbal, modeling, poezija i studije prava. Koje mesto u vašem životu imaju ove zanimanja i u kom delu vaše ličnosti donose ispunjenje? Pa, pre svega, fudbal je nešto čime sam prvo krenuo da se bavim još od ranog detinjstva, što je uticalo najviše na izgrađivanje mog karaktera. Nakon toga, najviše putovanja i najviše iskustva mi je donao modeling, jer mislim da svako putovanje koje sam imao u životu je donalo nešto dobro za mene. A pisanje je treća stvar kojom se bavim i koja me najviše ispunjava i koja mi donosi najviše radosti. Kako je počelo bavljanje modelingom, a kako pisanje? Pa, modeling je došao spontano tako što sam stupio u kontakt sa nekim agencijama koje su me pozvale na casting, ja sam im se svideo i to je bio neki prirodni tok kojim sam krenuo, a pisanje je nešto što je samo izašlo iz mene, na što nisam previše ja uticao, nego sam prosto krenuo da zapisujem svoje misli na papir i tako je krenuo. Kako se uklapaju? Pa, zapravo su to dve velike suprotnosti, ali ja se trudim da ne utiču previše jedna na drugu, već da to budu zasebna zanimanja. Da li je svet modelinga surov i da li pisac u vama mora nekada da isključi emocije? Pa, ne bih rekao da je surov, ali svakako zato što se razlikuju i zato što je modeling jedna vrsta glume, čovjek koji je pred kamerom mora da uđe u ulogu, drugačije od one u kojoj je u svakodnevnom životu, ali nadograđuju se kada je potrebno. Studirate pravo, pored ovoga čime se bavite, da li se susrećete sa nekim stereotipima i koji su možda najčešći? Pa da, svakako vladaju stereotipi u našem društvu o raznim zanimanjima, pogotovo modeling i fudbal nose sa sobom razne predrasude, ali čovjek ne treba da obraća pažnju previše na to. A prava su zapravo stvar koja je došla tako što sam posle tih putovanja shvatio da ja zapravo ne želim da živim u inostranstvu i da sve to tamo meni ne prija i moje ličnosti i da sav taj raskoš, lepota, spoljašnja zapravo ne donosi nikakvo zadovoljstvo, već težim da budem u skladu sa samim sobom, srećan, zadovoljan i posvećan svojoj zemlji, jer mislim da u Srbiji ima mnogo toga vrednog i mnogo toga što treba da se neguje, a ne stvari koje nam se nameću, i pošto su prava društvena nauka kroz koju može da se utiče na društvena dešavanja i na uopšte okolnosti u državi, to je neko bilo logično da upišem prava i za sada sam zadovoljan. Napisali ste knjigu poezije, kada dolazi inspiracija i da li pišete i prozu? Pa, inspiracija je svakodnevna, inspiracija prosto dolazi tako što šetam ulicom, tako što sam u sobi, svejedno. Mislim da ni jedan pisac i niko ko piše, da li amaterski ili profesionalno, ne može da sedne i da krene da piše o nekoj temi na pravi način, već je to samo sled nekih misli, naravno i inspiracija koja dođe u trenutku gde ti zapišeš u 5-10 minuta nešto što ti je na duši, na srcu, i to bude na papiru nakon nekog vremena. Kako biste nam predstavili knjigu? Pa, knjiga je posvećena ljubavi, kao nečemu što teži vrlini, dobroti i nečemu što je zapravo najbitnije u našem životu, bar za mene, mislim da bi trebalo tako da bude za svakoga, i glavna tema cele zbirke je ljubav. Takođe, u zbirci se nalazi par pesama koje su posvećeni današnjoj situaciji u našoj zemlji kroz malo drugačiji način, predstavljeno u malo drugačijem obliku. I u suštini, svako ko bude video zbirku, mislim da će videti jednu veliku iskrenost u njoj i da će moći da se prepozna. Da li vaše pesme i tekstovi mogu da se pročitaju na internetu, na sajtu ili na Facebook stranici? Da, ja imam stranicu na Facebooku, takođe i na Instagramu, koja se zove Idila se usnu snila, što je i naziv zbirke pesama, i takođe sajt insp.rs koji se bavi poezijom i nekim lepim stvarima, objavljuje moje pesme,
i još par nekih sajtova preuzimaju, ali ovo su zapravo najbitniji sajtovi preko kojih predstavljam sebe i svoju poeziju. Ko su čitaoci? Čitaoci su uglavnom žene, dame, ima i muškaraca, ali uglavnom su to pretežno dame, mlađih godina, verovatno one najviše i teže ljubavi, jer ja mislim da su žene u današnjem društvu zapostavljene i nametnute su im neke vrednosti koje ne priliče uopšte čoveku, a kamoli ženi koja treba da bude nosilac jednog društva i svakako i države, jer temelj svakog društva jeste porodica, a osnov svake porodice je žena. Tako da, moji čitaoci su uglavnom žene i to me raduje. Kakvi su planovi za budućnost? Zvanična promocija knjige bi trebalo da bude u junu, a 30. Ovog meseca bi trebalo da bude održana tribina u Gradskoj biblioteci u Beogradu u organizaciji Centra za razvoj ideja, koja će biti neka vrsta promocije knjige, pred promocije knjige i koja će se baviti temom kako izdati knjigu i kako motivisati uopšte ljude da pišu.